Ovo je Pick Up Music Festival od 6. do 8. lipnja. Jer Karlovački Šanac nikad nije zvučao bolje. Ovdje ti skate, Pavle. Sunce, vrati skate. Ode skate. Ode nam skate. Ode skate. Šta je ovo? Hajmo, Obzortik. Mi smo... Čekaj, nećemo nikad. Bog ljudi, mi smo band Obzortik, sviramo psihodelik / melodic metal. Večera sviramo na Pick-upu, ja sam Gabriel, Borna, Dino, Krešo. Osnovali smo se 2010. Od tada smo imali par pauzi i jedan veliki prekid. Sad smo se opet okupili nakon godinu dana otprilike i puno smo žešći i bolji. Otkud ime Obzortik? Nek ti to Borna malo pojasni. To je poduža priča, onak komplicirana jako, nemoj mi to pitati. Uglavnom on ti je bio u školi i radio na nekom programu, Ma bilo je nešto, ne, zaboravio. Radio je na nekom programu. A zašto to objašnjavaš kad to i onak niko neće shvatiti? Pa nema veze, radio si na nekom programu, imao si ABS samo. I onda mu je trebalo još nešto pa je dodao Ortik. I onda je napsao Obzortik. Uglavnom glupo ime, ali zvučno. Ovo je auto i onda kuša ABS uzimo i samo to do Ortika, to je to. Svirali smo na Rujan Festu, svirali smo na danima piva, svirali smo Hermetika 2 godine, svirali smo Buba susreti 2011. 2012. Svirali smo Karavanu za život prošle godine 2012. Rock Orana s općom opasnosti, Let 3 i tak dalje. Šta smo još svirali? Vaga. Vagi, da, 2011 smo bili. Šta smo još? Sisak. K55. I puno drugih koncerata po Karlovcu. I Sisak je prvi veći koncert. Zašto sviramo? Pa, prvenstveno iz gušta. To je to, jednostavno. Prvenstveno znači svirka iz gušta i druženje i to je ono osnovno. Nema se šta puno. Prijateljstvo, da, to je to. Svi smo u početku puno radili ovoga na tome da budemo ovakvi kakvi smo danas i stvarno smo svi smo si bliski i stvarno volimo svirati, uživamo u tome. Najgori i najbolji dođe. Neko iskustvo, seksualni stari popravo, neka stiče. To je bilo super. Znači, svirali smo na Karavani za život 2011, ali tako? 2012. I sad sviramo i nije bilo redara. Znaš, da čuva rolju. I sad ti dođe neki pijani motoristi i ovaj taman treba solirat, Krešo. I dođe ti na stage i ovako Krešo solira, on ovako gleda u njega, ne zna šta će, pijan, mrtav pijan. I onda moj Krešo ovako počeo plaziti jezik u facu. I tako. I onda su ga makli sa stage-a, ne znam kako, ali su ga makli. Tako krivo zvuči, Gabi, nema. Ja sam se na početku koncerta uspio porezati na stalak i bio sam samo krvo. Cijeli koncert je bio ruka... Sve je bilo krvo. A ja sam pak imao temperaturu i pio sam tablete i spao sam u njegovom autu. Ali to je bio jedan od najvećih koncerta. Da. Ma ništa ovoga, sam se želimo dobro zabaviti, dobru svirku, onak da ljudi uživaju. Dobra atmosfera i to je... Ja od Pick-upa očekujem dobru organizaciju prvenstveno. S obzirom da znam te dečke, ako ne bude dobra organizacija, čuće me. Jebli su ježa. Ljudi, živajte u Portičkom koncertu nakon ovih godinu dana i to je to, vidimo se. Čekaj. Pick Up Music Festival. Karlovački Šanac nikad nije zvučao bolje.